Želim da u stvari ovom prilikom uputim javnu zamerku pravim transseksualnim osobama, pošto sam ja crossdresser. Ja nisam tranča i nisam transseksualac, međutim, jedini sam došao na ovaj dan. Ovde, kao što vidite, drugih drugarica i drugova nema, a o njihovoj koži se radi i o njihovom zdravlju, o njihovim životima i prvenstveno zameram LGBT populaciji, prvenstveno zameram pravim transrodnim osobama što nisu osetile potrebu zbog sebe sami, jer će sutra biti ubijene, sutra će biti pretučene, sutra će ih neko zaklati. Mi smo jedini došli ovde, ja sam ušao u ulogu, mislim da nisam toliko neubedljiv, ali nadam se da sledeće godine će prave tranže, da će prave transrodne osobe doći i obeležiti ovaj dan, jer svetske statistike su jedno. Znamo koliko je ubijenih transrodnih osoba u svetu. Jedna od najpoznatijih žrtava transfobije je Vjeran Miladinović Merlinka, koja mislim da nas danas sve gleda negde iz raja. To je što se tiče Srbije. Nije bilo dovoljno da Merlinka bude ubijena, da se ljudi osveste i da shvate da je nasilje nasilje i da zbog toga što smo mi različiti, bilo ko od nas, ako je različit, može da bude i jeste u Srbiji potencijalna žrtva nasilnika. Zbog toga smo mi ovde, da se podsjetimo na činjenicu da možemo svi zajedno i da nema potrebe da se koljemo ako se jedni drugima ne dopadamo. Hvala. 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 I ono što želim da dodam je da želim ovih da damo hrabrosti i ostalima da istupe. Evo, kao što vidite, živi smo i zdravi, ovde smo u centru. Gospoda iz milicije, stvarno, eto, zaštitili smo što se tiče svega. Pretnje do sada nismo imali, nijednu pretnju vezano za ovaj skup. Tako da, eto, nadam se da ćemo se svake godine vidjeti u sve većem broju i da će mnogo više ljudi jednog dana izaći za svoja prava. A kaži mi, a gde su ostali? Rekla si da će biti više. Nadali smo se da će ih biti, međutim, većina je odustala u zadnjem trenutku. Bilo zbog obaveza, bilo zbog straha, ali eto, nadam ih nema ovde, tako da. Znači, samo vas dvoje. Pa. Ono što je zabrinjavajući podatak je da zapravo čak u zemljama gde su gej prava dosta prihvaćena, tamo je najviše žrtava transfobije. U suštini iz razloga verovatno zato što se ovde najviše ljudi kriju. Slovo T je ovde najmanje obuhvaćeno, o njemu se najmanje zna, o tome se najmanje priča. Tako da ono što mi hoćemo danas da, je da podsjetimo eto, ljude da i to postoji i da su to jednostavno ljudi pored kojih svaki dan prolazite ni ne znajući kroz kakav pakao zapravo prolaze i koliko moraju da se skrivaju.